mi sada pričamo o jednom još ekstremnijem sportu i o pomeranju granica ljudskih mogućnosti. Kad neko iz čista mira, što bi se reklo, reši da trči 100 milja, što je nekih 160 kilometara, onda ćete reći šta ga motiviše. E, ja ću o toj motivaciji pričati sa mojom koleginicom Jadrankom Tasić, koja nam se upravo vratila prošle nedelje sa jedne velike svetske trke koja se zove 100 milja Istre i zašto je ona trčala tih 168 kilometara? Pa dobro, kad pretrčiš 168, ti nisu ni važni. To je najvažnijih 8 kilometara. Pa zavisi ako gledamo od početka, onda prvih 8. Šalim se, naravno, 168 kilometara trčati i po Vojvodini je napor, a kamoli trčati i po brdima Istre i Gorskog Kotara i čega već sve ne. Tamo, Jadranka, dobro jutro, dobro došla. Bolje te našla. Jesi se odmorila? Dobro jutro gledocima. Jesi li se odmorila? Pa jesam, neko me sad pitao koliko si odmarala posle trke od 40 sati, koliko sam provela na stazi, ja sam rekla pa spavala sam 2 sata. Ja mislim da su naše kolege iz režije spremile već ovaj video i volio bi da čujemo i vidimo sa muzikom onako lepo, bar jedno 30 sekundi kako to izgleda. To je start iz Labina. Odakle sam ja startao, da to je ta Evo, vidjeli smo u jednom malom istarskom gradiću, okupili se neki ljudi sa jaknama, sa opremom, sa svim što treba da imaju. Bila je onako festivalska atmosfera, a onda je trka krenula. Tako je, trka je krenula iz Labina u petak u 17 sati i trajala je kako za koga u narednih 35 do 40 sati. Limit je bio 46, ona je za mene trajala 40 sati. Kreće se tako iz jedne karnevalske atmosfere, vi znate, naročito ako ste trčali godinu, dve, tri, pet pre toga, jer ona ima već kontinuitet 100 milja Istre, ta trka ima kontinuitet u trajanju već 9 godina. Meni je ovo drugi put za redom, tako da sam ja znala otprilike šta mene čeka i jedino na što nisam računala to je da je organizator ove godine pooštrio strašno kriterijume što prijavljivanje na samu trku, što staza, jer je ove godine 100 milja Istre postala zvanična trka Ultra Trail Mont Blanc trke. To je valjda najjača i najelitnija Ultra Trail trka na svetu. Inače ih ima na čitavoj planeti 30.000 ovakvog ranga kao što je 100 milja Istre. Objasnit ću kasnije, postoji tamo 5 staza. Ova je najekstremnija na kojoj sam ja bila od 168 km ili 100 milja sa 7000 uspona i 6600 spusta. Ja ću samo pozvati režiju da nam pusti snimke, neke idu dok Jadranka priča, da gledamo ono o čemu pričam. Da, o čemu ja pričam.
Dakle, ja sam prosto znala kako to sve izgleda, međutim ove godine su oni do te mere usložnili celu tu situaciju da te visinske razlike nisu onako baš ravnomerno raspoređene, nego vi kad se penjete, recimo u Motovunu je prošle godine uspon bio samo do sredine Motovuna. Ako poznaje Istru koja je tamo bio, on zna da je reč znači, o gradićima koji su uglavnom na brdu i sad vi penjete iz podnožja do centra tog grada pa siđete dole i tako. I to sve sa znači, istoka na zapad zemlje. Iz Labina preko Mošeničke drage. Ja sam mislio da se trči po asfaltu, ali kao što vidimo nije baš. Ne, to su, da. To su, to je... Kakva oprema treba za ovo? Pa specijalizowana oprema i mi smo ove godine baš imali onako visoko podignute standarde i kriterijume za učešće na samoj trci. Znači, morali smo da budemo opremljeni obaveznom opremom. To je bilo i ranijih godina, ali sada... Šta ovo vidimo? Ovo je neki checkpoint, šta je to? Jeste, to je kontrolna tačka. To je kontrolna tačka na kojoj vam mere vreme, jer vi imate limite za koje morate da pređete određeni deo staze. Evo to je recimo u Brgucu. Imate suporta svoga koji vam dođe, tu pomaže, vi se ne zadržavate dugo, vidite, neko drugi vam to sve menja. Da vi ne biste dan gubili, ajde da tako kažem, na svemu tome. Popiješ nešto, pojedeš... Pa nešto što možeš sa nogu da dohvatiš. Možeš ti da sedneš evo ovako i da pojedeš neku supu, ali što kraće, tako je, nastaviš. Vidimo da nosite maske, ove sjelice kao... Čeone lampe, tako je, i to je ono što... Tako je, i to je ono, pa zato što se trči noć, trči se dve noći. Trči se noću, trči se po planini, po manje više obeleženim stazama, ali... Ne manje više, nego obeleženim stazama i to je bukvalno jako strašno. Ove noći su nas, znači, prve te noći smo u prvih 51 km recimo imali 13 sati limita za koju moramo to da završimo. Ako ne stignete u poklon, tako se zvalo to kontrolno mesto, za 13 sati automatski ste diskvalifikovani, sklanjaju vas sa staze itd. Sad, ove godine je to izgledalo tako da vi sa nule iz Mošćeničke drage krenete da penjete u tih 51 km, krenete da penjete Učku, to je najviši vrh u Istri, u 13 km od Mošćeničke drage do Učke, znači od 0 do 1396 metara morate da popnete, znači u 13 km. A za sve to vreme smo imali taj hendikep, prvo to je noć, to je prva noć. Ja sam negde Učku počela da penjem u 12 otprilike. I imate jako olujno ove godine, znači organizator je najavio, mi smo znali da će padati sneg i da će biti jako loše vreme, ali to su neke stvari koje vi svojom strategijom trkačkom ne možete da predvidite i prosto ste ili iznenađeni ili niste, ali što se bolje prilagodite tim što vremenskim uslovima, što uslovima na terenu, bolje prođete. Znači, te prve noći sam imala olujno nevreme, praćeno snegom, jako slabu vidljivost pri usponu na Učku. Znači, posljednja 2 km, to je vertikala uspona od tih 13, posljednja 2 su baš vertikala. Toliko je duvao olujni vetar da je počupao demarkacije sa staze. To vertikala znači da je baš trma. Tako, to znači da je kao da se penjete uz zid. Bukvalno, to je vertikala. I znači, kad se popnete na Učku, vi do poklona imate još 3 km upravo takvog vertikalnog spusta. I, znači, olujno nevreme, vetar, to čupa markacije, magla. Ja sam bukvalno po osjećaju, intuitivno, po nekakvoj logici koja me vodila, pela tu Učku do samog vrha, do grebena. A znala sam da sam na grebenu mrak je, ništa ne vidite, što od magle, što to je noć. Znači, ništa se ne vidi. Ja sam po nekakvim čempresima koji su mi ostali u sećanju, znači, iz septembra prošle godine kad sam tu pela. E, ali onda kad krenete da silazite, opet, dakle, vertikala, magla, ništa se ne vidi, u poklonu vas čeka špalir ljudi kroz koji vi utrčavate na to kontrolno mesto i tu sam zaista plakala. Ne mogu da kažem da li od sreće, da li od napora, da li od tuge, da li od, mislim, najviše od iznenađenja, zato što ja dolazim iz jedne mnogo male zemlje. Nas je bilo 250 na trci iz čitavog sveta. Vi ste videli tamo i ljude iz Nepala, pa ne znam odakle sve znači ljudi nisu došli, jer kažem, to je jedna od 30 najelitnijih trka na svetu. Sve sama trkačka elita.
I sad ja dolazim iz jedne male zemlje gdje nisu čuli šta je ultra trail i ja čujem, zato što svako od nas ima projekt. Koliko je ljudi iz Srbije bilo? Bilo je nas sedmoro, ja sam bila jedina žena, bilo je nas sedmoro, samo dvoje nas je finiširalo. I sad ja ulazim na to kontrolno mesto, a šta je dobra organizacija do savršenstva dovedena? Znači, bez obzira na sve te vremenske neprilike, organizator ima tačno vaše projektovano vreme za koje vi možete da prođete od jedne do druge kontrolne tačke. Jer kao što u tenisu postoje ATP lista, tako smo i mi ultra trail trkači, naročito ovi koji se baš bave ultra trailom i bave se svetskim stazama, mi imamo znači naše ITRA bodove i ja sam tamo rangirana sa nekih 410 bodova. Najelitniji trkači, muškarci, imaju 700 bodova, žene 600, ja imam 410. I u odnosu na te moje rezultate, znači prethodne rezultate u prethodne 3 godine, trke koje sam prošla, složenost staza i kako sam se ja po njima kretala, organizator je napravio moje projektno vreme. I sad, ako vi ne dođete posle, ne znam, 15-20 minuta, posle tog njihovog projektnog vremena, oni se već zabrinu i krenu da vas traže. Mada ste vi čipovani, imate čip na startnom broju i oni svakog trenutka znaju gde ste, ali nešto vam se dešava. Ja sam recimo na jednom kontrolnom mestu došla 10 minuta pre tog projektovanog, nisam ni znala da su to radili, kao pa bravo za vas. Kao došli ste i pre. Ali samo da završim priču o poklonu. Znači, kad prođete taj najteži deo staze u 13 km, kad penjete od 0 do 1396 metara, ja dolazim u taj poklon i oni već znaju da ja po projektovanom vremenu i tako, mom kretanju, znaju da ja stižem u cilj. Ja čujem ogroman aplauz i skandiranje. Znači, takvo skandiranje da... I čujem, neko viče Srbija, Srbija, Srbija. Ja sad... I onda čujem svoje ime, Jadranka, Jadranka i aplauze i tako. Znači, ja tu čast zaista u životu nisam doživjela, jer kažem, dolazim iz male zemlje u kojoj nisu ni čuli šta je ultra trail, a tamo vam neko sa strane skandira ime i navija za vas i tako. Dobro, da ne grešimo dušu, nisu ni ostali, nije ni u ostalim zemljama nešto ultra trail toliko... Jeste, u regionu jeste. Popularan i poznat. Apsolutno je popularan i apsolutno, prosto mi to ne pratimo pa ne možemo ni da znamo, ali ultra trail se u jednoj Bosni razvija mnogo brže nego kod nas, nažalost, istini volju onima. Šta vas motiviše? Ajde, ljudska izdržljivost i granica. Ti si septembra trčala. Tako je. Jedna stvar je trčati septembra na plus 20, druga stvar je trčati... Na plus 40, tada je bilo... Druga stvar je trčati marta. I samo da završim, ja sam drugog dana imala, znači prvog sam imala sneg, a drugog dana sam po danu imala kišu i grad u 4 navrata. I isto olujno nevreme kad se drveće savijalo pored mene do zemlje, ja sam samo očekivala kad će da nešto pukne i da me tu ostavi na mestu, bukvalno. I onda sad gledaoci kažu, što? Jer nagrada 20.000 evra, šta je motivacija? Pa to uopšte, znači taj ultra trailom se ljudi ne bave zato što žele nekakav novac, tu naprotiv i nema novca. Dakle, u ultra trailu nema novca, to je potpuno neprofitabilan sport i niko od nas tu ne dolazi ni zbog kakve nagrade. Ovo je ovogodišnja finišerska medalja i medalja za drugo mesto u mojoj kategoriji, jer sam ja zauzela tu drugu poziciju. Prva je Slovenka, ja sam druga, to je kategorija žena od 50 do 54 godine. To kod nas tako otprilike ide, zato što... prosto nije isto kad neko trči sa 20 i sa 50-60 godina. Ima i starijih kategorija od moje, naravno. Koja je razlika u vremenima, recimo? Pa, recimo, 7-8 sati, tako. Da kažemo... Između prvoplasirane u mojoj kategoriji, ne. Ne, ne, u prvoplasiranog, apsolutno. Apsolutno, prvoplasiranog, pa muškarci su to trčali za 34 sata, žene možda za 36 i tako. A ja sam za 40. Za 40 sati 168 km. Mogla sam uz brdo, brže, niz brdo, tako. Uz brdo, niz brdo, mogla po kamenju. Sam i brže, mogla sam i brže, ali sam imala hendikep sa žuljevima u posljednjih 12 km, jer sam dan pre toga, kažem, prošla kroz grad u 4 navrata, sam čak morala da gazim i reku, jer je prosto takav teren bio. I sad mnogi su vam mokre do kolena. Ovo je pobednik, je li tako? Tako je.
Ne, ovo je drugoplasirani, to je Nepalac. Ili Rumun. Ne, ovo je Rumun, to je prvoplasirani. Pa deluje mi vrlo živahno za nekoga koja je trčao 30 i... Ma da, ali to mi ne možemo da shvatimo. To su profesionalni trkači, to su ljudi kojima je to jedino zanimanje. Meni ovo nije zanimanje, ovo je moj hobi. Ja se trčanjem bavim iz hobija, a to je njihovo prosto zanimanje. I oni žive za to. Ja imam i nekakvih drugih preokupacija u životu. Šta dalje? Šta dalje? Šta je duže? Znači 168 km Istre deluje ekstremno, ali verovatno ima i 200 km nečega. Ima 280 na severu Italije, to je Trka Divova i mislim da je to nešto sledeće. Gde na severu, po Dolomitima, po Alpima? Tako je, po Dolomitima i to je nešto što... je moja preokupacija. Mislim, kad će se to desiti, ja sad to ne mogu da znam, jer to nije samo skup novca koji vam je za to potreban, već i vremena koje morate tome da posvetite, što pripremama, što odlasku, pa meni je trebalo 7 dana da dođem do Istre, da se aklimatizujem tamo, da provedem na trci 3 dana, da se vratim nazad. To, kažem, to je skup nekakvog vremena i novca, naravno. Ja moram da kažem da je ove godine, znači, moju Istru podržala gradska opština Medijana, put u Istru podržala gradska opština Medijana i da verovatno da nije bilo toga, teško da bi se ona desila, zato što to i mnogo košta i tako, prosto je potrebna nekakva logistika. Jer, kažem, u ovom sportu nema novca, ali on traži dosta novca. I u opremi, sam si pitao, mi smo ove godine morali da imamo 2 čajone lampe. I da nosimo u rancu. I sad kad vi natrpate tu opremu, jedna jakna, druga jakna, jakna ovakva za vetar, onakva za kišu, to sve, znači, organizator propiše. Vi to morate da imate u svom rancu i to kad stavite to. Kako izgledaju te patike u kojima čovek trči 150 km? Ok, jedne su patike za beton, druge su patike za travu, treće su patike za kamen. Te univerzalne ne verujem da postoje. Ne postoje, ne postoje. Pa i mi to biramo patike. Na šta ličite patike posle 160 km? Pa netaknute. Ja ne znam da li treba da reklamiram patike koje ja nosim. Ja nosim Asics već godinama, istina, i za asfalt i za trail. Ne kažem da su najbolje, ali meni najviše odgovaraju. Znači nisu to jedne patike. Posebne su za asfalt, posebne su za trail. I to menjate tokom trke? Ne menjamo. To je kako kreneš. Ja sam imala patike koje su me čekale na kontrolnoj tački u Buzetu na 100. kilometru. To je takozvana tranzicija gde vi imate mogućnost da se istuširate, da zamenite garderobu, zamenite patike ukoliko vam je to potrebno. Ja sam ove godine mislila da ne treba da menjam patike, da je sve u redu s mojim nogama i nisam ih promenila, ne računajući da ću imati ovu kišu, da ću da gazim reku i tako da su mi noge mokre i zbog tog trenja su se meni napravili žuljevi na tabanima i poslednjih 12 km sam se baš otežano kretala. Ali kad si rekao šta je moj cilj u stvari, ja ću sad iskreno da ti kažem šta je ono zbog čega se ja bavim. Meni je više zaista preko glave, meni ta vrsta promocije moje lične ne treba. Ja, dakle, trčim apsolutno zbog sebe i ove medalje su samo nešto što mene će jednog dana podsjećati na to da sam ja finiširala jednu tako zahtevnu trku svetskog ranka. Ali meni sad to da ti mene tapšeš po ramenu ili bilo ko u gradu ko me sretne i kaže bravo, stvarno u životu ne treba. I nisam zbog toga došla ovde. Ovde sam došla zbog nečega drugog o čemu hoću da pričam. Mi ovde, čini mi se, previše, ne samo u ovom gradu, nego u ovoj zemlji, živimo u nekakvom vilajetu. I ne krećemo se, ne putujemo, ne... Mnogo je strašno kad odete u neku drugu zemlju i vidite da ste vi tamo otišli bez podrške. Ja, znači, kad odem negde van granice zemlje, a često putujem, znači, vas tamo niko ne pita da li vi hoćete ili nećete. I sada ako možemo da vidimo te fotografije, prosto da vide gledaoci ono čemu ja pričam. Vi dobijete startni broj na kome stoji zastava vaše zemlje i grb. Ja tamo nisam otišla kao Jadranka Tasić. Ja sam otišla kao Srpkinja Jadranka Tasić. I sad je mnogo strašno kad vi imate 7 ultra trail trkača na toj trci, a finišira samo 2.
a imate Rumuna prvog, imate Nepalca drugog. Imate u mojoj, znači, konkurenciji, prva je u ženskoj konkurenciji, prva je Španjolka, druga je Švajcarkinja, treća je Slovenka. Pričam o ukupnom plasmanu. I sada vi dođete tamo i završili ste ili niste završili. Ja znam da smo mi tamo otišli svojevoljno, ali mi tamo predstavljamo i Srbiju. Mi kad se vratimo ovde, nas niko ništa ne pita. Toliko o našoj trkačkoj zajednici. E sad, to kad si ti meni rekao ne razvija se ultra trail, mi prosto to ne pratimo pa ne znamo. Ultra trail je daleko, daleko, daleko odmakao u svim zemljama u okruženju. To nije sport koji previše košta. Mnogo više koštaju. Ja ne kažem da ne treba da postoji fudbal, da ne treba da postoji košarka i tako dalje. Ali postoje nekakvi ljudi entuzijasti koji svojom snagom promovišu ovu zemlju na ovaj dobar, pozitivan način. O njima niko ne vodi računa. Ali nije ni to ono o čemu želim da pričam. Želim da pričam o nečem drugom. Znači, Istra postoji 9 godina, 100 milja Istre trka postoji 9 godina. Oni su za tih 9 godina do te mere napredovali da su postali jedna od 30 najelitnijih trka na svetu. Šta se dešava sa Srbijom? Nas nema na toj mapi, a imamo Staru planinu, imamo Suvu planinu, imamo onoliko brda i planina po Srbiji. Zar ne možemo da napravimo, ja ne kažem da mora da bude jedna od 30 najboljih, ali da nas ima ikako na mapi ove kugle zemaljske. Ja sam ove godine razgovarala sa direktorom trke koji se zove Alen Paliska. I šta je on meni rekao? Naravno, razgovarala sam kao novinar, jer me to prosto tako, ne kao trkač, nego kao novinar. Oni su ove godine u trku uložili oko 2 miliona kuna, što je 230 hiljada evra. U lokalnu zajednicu se vratilo 9 miliona kuna. Na osnovu? Pa na osnovu pristiglih startnina. Na osnovu toga što je došlo, znači tamo ima 5 staza, imate stazu od 20 km, to je bela, imate stazu od 45 km, što je žuta, imate od 70 km zelenu, 130 km plavu i 168 km crvena, odnosno ova redna koju sam ja bila. Znači imate 5 trka. Neka je na svakoj bilo 250 trkača, a na ovoj je bilo samo 250 jer je to najzahtevnija pa najmanje ljudi tu dođe. Znači, vi ste imali 5000 ljudi, najmanje tog dana, trkača. A gde je njihov suport? Gde su članovi porodice? Tamo su neki ljudi ostavili nekakav novac u Istri. I to je tih 9 miliona koje se njima vratilo. Kroz startnine, kroz novac koji je potrošen i tako dalje. Ja mislim da sve mi to možemo. Samo treba da postoji dobra volja. Ja ne kažem da je kod Hrvata u Istri to išlo lagano. Naravno, to je bila dvojica entuzijasta, Paliska i njegov drug, koji su takođe bili trkači. I oni su na svojim mišićima 9 godina to sve izneli. Ali su u lokalnu zajednicu ove godine doneli 9 miliona kuna. Dobro, kod nas sve to ide malo drugačije. Gledao sam kako se organizuje neke trkice. Znači, ajde tražimo opštinu koja će da nam plati, pa ćemo onda da naplatimo i trkačima, pa ćemo onda da naplatimo i sponzorima. Ne, nema šta da se plaćaju trkačima. I iduće godine, ne, naplatim trkačima učešće, kotizaciju. A onda iduće godine, pa da li ćemo, da li nećemo? Pa to ne može. Znači, mora da postoji kontinuitet. I prošla godina je za Istru također, mislim, za tih 100 milja Istre bila godina izazova. Jer prošle godine, oni se tradicionalno održavaju u aprilu, ali je prošle godine pomerena na septembar zbog korone. I sad 60% trkača koji dođe na Istru je sa strane. I prošle godine su oni totalno hendikepirani bili jer je treba doći, znači, u Hrvatsku zbog epidemioloških mera i ne znam ja kako da uđete i sve je bilo jako komplikovano. Ali oni su nekako izdržali tu godinu i ove godine su ekspandirali. Prosto je to tako. Ja ne kažem da treba samo lokalna zajednica, tamo posla kad bi samo neko ulagao. Znači, tu mora da se nađu privredni subjekti. Znači, tu mora da se nađe neko koji je pojedinac, kao što je Alen Paliska, koji će da povuče najteži onaj rudarski deo posla, jer čovjek zna kako se to radi. Lokalna zajednica, tamo posla da lokalna zajednica treba da da 230 hiljada evra, pa nije ni u Umagu dala. Pa da, ali možda je razlika u tome što se tamo trči kroz nekoliko manjih mesta koja su turistička. Ma ne kažem ja da mi treba da pravimo. Pa to zajedno. Ali ne kažem ja da mi treba da pravimo od Suve planine 100 milja Istre. Ja uopšte to ni jednog trenutka nisam ni pomislila.
Ali kako možemo da promovišemo Nišku banju? Tako što ćemo da napravimo trku kroz nju. Tako što ćemo da krenemo ili sa jedne tačke, znači iz Ljuberađe, pa da pravimo trku do Niške banje grebenom ili iz Niške banje do Ljuberađe. Ili kako god, tu ima 50 i nešto kilometara. A također su ekstremni uslovi jer na Suvoj planini nema vode. Eto vam već prvi uslov da pravite ekstremnu trku. A ne možete ni da zamislite koliko ludaka ima na svetu. Pa ja sam prva. Ja od sebe polazim. Što teža staza, to već je izazov za mene i prvo dižem dva prsta da idem tamo. A znate koliko ima luđih ljudi od mene? Svuda u svetu i u našoj zemlji. A ne, mi smo prošle godine imali Suvu trail i organizovao je Mosor, klub u kojem sam ja, planinarsko-sportski klub Mosor. Znači, ja znam sa kojim problemima se taj čovjek suočavao dok je to organizovao. I sad grad neće da da pare zato što je to opština, ne znam, Gadžin Han. Ili ne znam, ja uopšte, mislim da me neko ne shvati pogrešno, ja ne mislim da grad treba da da pare. Ali treba da klimne glavom, da da logistiku, da uveže nekakve ljude koje zna, koji su spremni da daju taj novac. Jer tako se voli svoja zemlja. Tako se podižu standardi, tako je. Nije samo, najmanji problem je nekom dati novac. Zapravo, to je najgluplja moguća stvar koju možete nekom da uradite i da mu date novac i ništa drugo. Ako nema druge logističke podrške, iskrene želje da to uspe iz godine u godinu i da jednog dana i mi budemo Ultra Trail Mont Blanc, da Suva bude ili Stara ili ne znam ni ja koja, nije turizam samo da neko dođe i da po neartikulisanim stazama na Suvoj planini, koje čak nisu ni markirane, luta sam od sebe. Znači, ne može. Mora da postoji sistem, mora da se to ustroji, mora da postoji onaj planinarski znak. Po 1000 staza ima na Suvoj planini. Ja ih sve u glavu znam jer tamo treniram. Znači, ne možete tek tako iz čista mira da dovedete stranci i da im kažete evo vam Suva planina, pa istražujte, eksperimentišite. A to su vrlo mala ulaganja. To je samo dobra volja, želja da to uspe. Jer mi, evo, nas čeka Suva planina. Opet će Mosor da organizuje Planinarski savez Srbije. Trku ove godine u avgustu. A šta ćemo da uradimo? Hoće li se pojaviti makar onoliko koliko je prošle godine? A gde je tu da dovedemo strance? A zašto? Znači, Suva planina je nešto najlepše od, ne znam, turističkog potencijala što ovaj grad može, što se prirode tiče da ponudi. A gde je Stara planina? A gde je Strešer? A gde su Svrljiške planine? Gde je Siličevica? Gde je, ne znam, Besna kobila? Gde je... Ja stvarno ne znam šta mi treba da uradimo. A nekad nešto krenete da radite, onda vam kažu tamo iz Zavoda za zaštitu prirode, pa nemoj sad se pare tamo nekakve kornjače ili ne znam ja šta. Ja i to razumem. Ali isto tako, znači moramo svi da sednemo za sto, ne ja, nego neko ko se time bavi i da se dogovori šta nam je činiti i kad to može da se organizuje, a da se ne remete. Pa ja ću samo ovo da kažem, znači popadalo je drveće od Niške banje ka Mosoru. Od Niške banje ka Crnom kamenu pa dalje ka Mosoru. Popadalo je prošle godine, prošle zime, je pao sneg i popadalo je drveće jer je bilo trulo i ne znam ja šta. Znači, koliko je prošlo, godinu i po dana, mi ne možemo da očistimo te staze jer je pod zaštitom države drugog stepena. Niška banja ne može da čisti, ne osjeća se nadležnom. Ne može da čisti Gadžin Han jer tamo neko nije rekao da to može. I to stoji već godinu i po dana. Gotovo, zaboravit ćemo na stazu. Do sledeće jeseni ćemo mi zaboraviti na stazu koja je vodila od Niške banje ka Mosoru. Jer je to sad uraslo, ja sad tu ne mogu da trčim. I o čemu mi pričamo? O 9 miliona kuna, odnosno 230 hiljada evra uloženih puta, ne znam koliko, da nam se vrati u gradsku kasu. Pa mi ne možemo pročistimo taj put. Mislim, ja sam stvarno ogorčena. I žao mi je što sad vodim ovakav razgovor. Da si znao, ne bi me ni zvao, verovatno. Ne, apsolutno ne. Zvao bih te, naravno, i potpuno podržavam to što pričamo. Da li razumeš o čemu ti pričam? Znači, mi nemamo stazu. Staza zdravlja ide samo do onog uzletišta čista. Samo od Niške banje do uzletišta gdje su paraglajderi. Ali mi nemamo ni koševe u pojedinim školama. Nemamo ni golove, ni parket u pojedinim školama u fizikulturnim salama. A pričamo o ekstremnom sportu. Vladice, ja ne pričam... Ma, jel ti razumeš šta ja tebi pričam? Ja ne kažem da sad uzmemo i organizujemo trku od Niške banje do Mosora.
Nego kažem da nešto što je, što ne košta ništa, što je ruku delo, što samo znači neko treba da organizuje desetoricu, petnaestoricu ljudi da se to pročisti tamo. U čemu je problem? Znači, za to ne trebaju pare. To je stvar ljudi da se organizuje ode i da se očisti. O tome pričam. Znači, za to ne trebaju pare. Ja ti to kažem. Znači, ja ne insistiram na tome da grad da pare. Ja insistiram da grad da logističku podršku i pita nekoga tamo u Zavodu za zaštitu prirode zašto to još uvek godinu i po dana nije očišćeno. Urašće nam ta staza, nećemo je više imati. Sljedećeg proleća nećemo imati. Pitaćemo. Pitaćemo. Koliko je? Minut do 10 sati. Super. Šta će biti ove godine? Nemoj više da šta ima još ove godine? U planu. Međunarodnih trka ili pa, ja, šta ima ili... kod nas ovde i šta su tvoji planovi? Pa ima svašta nešto. Ima liga u planinskom trčanju Planinarskog saveza Srbije. Ima ovaj... svašta nešto. Ima trka tu, ne kažem da nema, ali to je sve od slučaja do slučaja, to organizuju pojedinci, to je onako. Kad se vratite sa jedne ovakve svetske trke, više vam, ono, trčite samo iz entuzijazma da biste podržali organizatora koji je vaš kolega, koji je vaš drug, pa eto tako, da ne propadne ta trka i to. Ali svašta nešto ima, ne kažem da nema. A tvoji planovi? Moji planovi su, pa to sam ti rekla, trka divova od 280 km na severu Italije. Kad će se to desiti? Znači, ja ne znam. I moji planovi su Camino de Santiago. To je hodočasničko jedno putovanje sa severa Španije na jug. To je trasa duga 800 km. To nije trka, to je putovanje. Od 800 km. Ispratit ćemo tvoje planove. Hvala ti najlepše. Kad će se to desiti, ja ne znam, ne ove godine sigurno. Hvala ti najlepše. Još jednom sve čestitke na tom uspehu. Srebro je srebro. I kada se srpska zastava negde zavijori, to je uvek izuzetna čast i izuzetan uspeh, a najlepše je kad se vijori u Hrvatskoj i u nama dragoj Istri, što ne, iduće godine ponovo. Pa, to je sad već ne znam. Dva puta za redom je, mislim, okej, sad da li treći put vidjet ću. Možda, da, nikad se ne zna. U svakom slučaju, svaka ti čast još jednom. Hvala. Neka se ljudi zapitaju o onome što si pričala. Ali nemoj da gubiš... Meni je zaista žao ako sam ja nekoga povredila. Ne, samo nemoj da gubiš volju, jer i oni koji su gledali prekjuče Partizan Zvezdu, a onda sinoć gledali Real Sevilju, vidjeli su da su to nebo i zemlje i da ne možemo da se poredimo. Apsolutno, ma ja ne kažem da mi treba da se poredimo. Mi samo treba da gledamo u ovom našem vilajetu šta možemo da uradimo. A možemo da očistimo taj put od Niške banje do Mosora. Aman, ljudi. Znači, godinu i pol dana je popadalo to drveće. Aman, meni je stvarno žao ako ja vređam nečiju sujetu. I mnogo mi je žao. Ali taj neko isto treba da shvati da ja imam nekakve svoje snove. I sad kad nas gledaju ovi ljudi i sad se vjerojatno čudom čude i kaže ne možemo da shvatimo koliko je ova novinarka luda. Ali ja stvarno svaki put padam u vatru. Jer dosta mi je više hleba i igara. Sad neko kad nas gleda može da kaže ma narod nema leba da jede, a ona priča tamo o nekakvoj stazi koja nije očišćena. Popadalo drveće po njoj. Ali znaš šta, svako od nas ima svoje snove. I mislim, žao mi je, ja želim da sanjam moje snove i budna. Ja ti želim da uspeš u tome. Hvala najljepše. Hvala i tebi.